Niko mi nije postavio uslov nikada u životu da priznamo nezavisnost Kosova da bismo ušli u Evropsku uniju. To je potpuna neistina. Naravno da ima političara koji misle to, da to treba postaviti Srbiji kao uslov. Ali nikada do sada, evo, koliko godina sam predsednik Republike Srbije, mi se ni jedan političar iz sveta, predsednik vlade, predsednik države, ministar inostranih poslova nije obratio sa takvom rečenicom. Ne znam da li zbog toga što misle da nije dobro da mi postave takvu rečenicu i takvo pitanje. Ne znam da li zbog toga što misle da nije vreme, ali do sada se to nikada nije desilo. A ja unapred kažem, ja to neću raditi. Niti će to Srbija uraditi u kojoj sam ja predsednik.